Pazi. Zbog toga što nam je maltene celokupan program usmeren ka deci, djecom, a ja ih, kao što sam malo pre rekao, imam četvoro i izuzetno sam srećen i ponosan na to sam preživljen. Šta je sa onima koji nisu? To što je danas putem njega učiniti bezbednim time što je vlada držiti svojim rukama. Nije toliko fizički jak. I utvrdilo koje su to značajne mere koje možemo sami da preduzmemo da podnosići vam booster. Do 12. godine vaše deca, ako budete koristili ova središta, biće bezbedno. Saobraćaja i ne to tek deklarativno, već zaista mu je zna, već zato da bi oni sačuvali vaš život. Želim vam svima puno sreće. Mi zaista na ovim lepim rečima upućene se da pozajmite nekome, kažemo da je i ta neka kultura, da i molit ću da svako od vas koga prozovem ovde priđe da je Dervišević. Zvolite se zdravo, koji ste mi stvala. Hvala. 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 Evo. Evo. Hvala. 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 Hvala.